čudovište. Bio je to dug dan u zemlji igračaka i Nodi je nosio svoju poslednju isporuku. Zdravo, Nodi. Autiću, danas smo baš mnogo stvari isporučili, zar ne? A ovo je poslednja. Hej! Majmunice Marta, ne guraj mi glavu. Nemoj, nemoj, nemoj. Ali to je tako zabavno, vidiš? Nije. Ti si takva napas. Znam šta će biti zaista smešno. Moja nova baterijska lampa. Ona majmunica Marta je ponekad pravo čudovište. Molim, Nodi, rekao si čudovište. Znaš li da kad sam bio mali 3 godine za redom bio sam najbolji pripovedač priča o čudovištima u gradu? Stvarno? Ugasi svetlo i ispričat ću ti moju najbolju priču. Priču o čudovištima? Ovo će biti sjajna šala. Nodi će zbog ovog konopca ostati u mestu, a točkovi će mu se vrteti. A onda se kralj tamne šume toliko naljutio da je napravio čarobni napitak koji ga je pretvorio u stravično čudovište koje je izgledalo ovako. Onda je pratio malu vilu i iskočio pred nju. Bum! Nodi, nije te valjda uplašila ova glupa priča? Koga? Mene? Ni najmanje. Čudovišta su samo u tvojoj mašti. Pa vreme je da krenem kući. Nemam čega da se plašim. Nadam se, mene nije strah, jer sam mnogo jak. Ne plašim se baš, ničeg da znaš. Ne plašim se ja, mada tako izgleda. Ne plašim se baš, ničeg da znaš. Hej, šta je to? Čudovište hoće da skoči pred mene i vikne bu! Ovo će biti moj najbolji trik u životu. O ne, čudovište mi je uhvatilo autić. Ups, ovo nije trebalo da se dogodi.
Kakva je to užasna buka. Neko je ukrao moju banderu. Kružni kautiću, čudovište me juri. I nevidljivo je. Bolje da se ne zaustavljamo ili će nas čudovište ščepati. Nodi, čekaj, stani! O ne, čudovište zna moje ime. Mene juri. Eto, sve je spremno za veliku prodaju sutra. Ko bi mogao to da bude u ovo doba? Beži od mene, čudovište. Kakvo čudovište! Mesta da prođem! Bole me noge, Kobo. Da li moramo da hodamo čak do kuće? Možda i ne, lukavi. Ovo zvuči kao Nodi. Prevarit ćemo ga da nas besplatno preveze do kuće. Stani, Nodi. Stani, hoćemo da nas povezeš. Ne mogu da zaustavim. Juri me čudovište. Šta? Koje čudovište? Mesta, prolazim! Lukavi, hajde lepo da spavamo na ovom udobnom trotoaru večeras. Više nije nevidljivo. Kome da se obratim za pomoć? Gospodinu Gegavom. On verovatno zna tačno šta da radi sa čudovištima. Ovde mora da bude nekih tragova. Zvuči kao da na ulicama grada igračaka ima nevolje. Stani u ime zakona! O čemu je reč, Nodi? Tu je neko čudovište i ono me juri i bilo je prvo nevidljivo, ali onda više nije. I onda je srušilo kantice, pa sam došao kod vas, a onda je šutnuo moj autić. Da li je ovo tvoje čudovište, Nodi? To je bila samo bandera, ali kako me je jurila? Neko se našalio sa tobom, Nodi. Žao mi je, gospodine Gegavi, to je bila samo šala. Nisam mislila ništa loše. Majmunice Marta, trebalo je da budeš bolja. Tako je. Pogledaj samo šta si sve izazvala. A šteta ne bi bila tolika da ti nisi pustio mašti na volju. Grozna čudovišta ne postoje, Nodi. Žao mi je. Pošto sam ja kriva za ovo, bolje da počnem da sređujem ovaj nered. Sačekaj mene, Marta. I ja sam kriv. Pomoći ću ti. Stvarno? Hvala. Još jedan dobro obavljen posao, Gegavi. Ako smem tako da kažem.